pod pokroviteljstvom opštine Batočina, a organizacije Kulturno-turističko centra Dositej Obradović i Narodne biblioteke Vuk Karadžić u Batočini se održavaju Dani kulture opštine Batočina. O ovogodišnjem programu obeležavanja danas u jutarnjem programu razgovaramo sa gospodinom Dušanom Popovićem, direktorom Kulturno-turističkog centra Dositej Obradović iz Batočine. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Pozdravljam vas, sve ovde u studiju i normalno gledaoce TV Jesenica. Od 16. do 21. septembra Dani kulture, a sve u okviru obeležavanja Dana opštine koji će biti u četvrtak 21. septembra. Pa evo, bilo je nekih dešavanja, već za danas je nešto planirano, a ima još za sutra i sam dan 21. Pa eto, sve je krenulo od subote popodne, kada smo imali pesnički maraton. To je bio prvi pesnički maraton u organizaciji književnog kluba Miodrag Petrović i pod, da kažem, patronatom Narodne biblioteke Vuk Karadžić, a normalno kompletnu logistiku i sve ono što je bilo neophodno i potrebno, zato što se to odvijalo u sali Kulturno-turističkog centra, je bilo sa naše strane pokriveno. To je, da kažem, prvi maraton, ali jako bitan, zato što je već na prvom nekom sučeljavanju pesnika bilo dosta ljudi koji su dolazili sa svih strana i to je jedno jako lepo iskustvo. Što se tiče nastavka, samo smo nedelju preskočili da se ljudi malo odmore, pa to je već juče, sinoć, otvorena izložba slika povodom likovne kolonije Brzan 2017. Ta likovna kolonija je pokrenuta time, da kažem, mojom inicijativom, zato što su postojale likovne kolonije 2013. i 2014. i bilo je, da kažem, prirodno da to treba nastaviti, sve što je dobro treba pokretati. Tako da su devet slikara sa još dvojicom umetnika koji rade sa drvetom ušli u priču likovne kolonije i tako je, da kažem, dat njima jedan zadatak da pripreme svoje radove za Dane kulture koji su upravo, kažem, u jeku, u toku i to se sinoć odvijalo u holu galerije Kulturno-turističkog centra. Što se tiče današnjeg dešavanja, večeras imamo u 21 čas početak koncerta grupe Divlji Kesten. Prethodilo je dosta razgovora, pregovora, bilo je puno, da kažem, nekih predloga, ali, ajde da kažem, ovaj je bio ubedljivo nekako najpraktičniji za ove Dane kulture, da kažem, i nekako se najbolje uklapao. Sa sutra predviđene dve promocije knjiga. Ono što bih da naglasim, sutra u podne bi trebalo da bude promocija knjige Branislava Jankovića, Suze Svetog Nikole, tiče se jednog izdanja koje je prilično aktuelno, a inače ovaj pisac je ušao već sa svojom knjigom na jedan veliki, da kažem, na velika vrata i na jedan fenomenalan način ušao u lektiru srednjoškolaca, što složit će se svi oni koji se bave tim poslom da je to veliki uspeh za jednog autora. Da bi sutradan uveče u 19 časova imali jednu promociju koju ja jako, jako izdvajam iz svega ovoga do sad što sam radio. Tiče se jedne knjige koja se zove Ratni dnevnik 1914. do 1918. Zašto je on tako poseban, zašto je on tako interesantan? Zato što je u pitanju ratni dnevnik jednog Lapovca, čoveka koji je zabeležio te godine Prvog svetskog rata i onoga što se dešavalo kod nas. I konačno, ovo što ste i rekli, finale svega je Svečana akademija u četvrtak sa početkom u 18 časova, gde ćemo imati, da kažem, jedan prigodan program. Ja sam zadužen normalno za kompletnu tu organizaciju i ono što je, da kažem, i najuži deo tog posla u muzičkom smislu bit će gostovanje vokalno-instrumentalnog sastava Arhangeli, tako da će biti jako lepo da se to i odsluša.
Ovo će biti prilika da se najzaslužnijima u vašoj opštini za određene oblasti dodele i septembarske nagrade. Pretpostavljam da će to kao i prethodnih godina biti učinjeno. Jest. Pa sticaj okolnosti, ja sam predsjednik te konkursne komisije i da kažem, uvek se trudimo da, kao i prošle godine, pa i ove godine, da septembarske nagrade se dobiju na ime zaista nekih posebnih zasluga, nekih nekog minulog rada, nekih rezultata i nekog kvaliteta koji se dešavao u proteklom periodu. Dakle, spratit ćemo mi to već 21. od 18 sati, a eto možda poziv i žiteljima Batočine i susednih opština da dođu večeras u 21 sat, gde se održava koncert, meteorolozi su najavljili i kišu. Da. Ima li alternative? Ima alternative, sala nam je uvek alternativa za ne daj Bože, ali kažem, zato što je jako lep ambijent u samom centru i na samom trgu, na Karađorđevom trgu. Pratim prognozu, znači bukvalno poslednjih desetak dana, samo računajući da ćemo imati fino vreme, kako sam znači i video to da bi večeras trebalo budi i današnji dan treba budu u stvari po nekoj temperaturi i najbolje u plus minus 5 dana napred i nazad, tako da očekujemo da će biti lepo i da će se okupiti veći broj ljudi. Svakako. E sad bih žela da se malo osvrnemo na vaš rad u prethodnom periodu. Evo nekako idemo i kraju godine. Polako se sumira rezultat rada što se leta tiče. Bilo je dešavanja kod vas u Batočini, jel tako, i kulture. Da li se nešto pokrenulo? Pa pokrenulo se mnogo toga, ajde sad ja bih volio da to pričaju neki drugi ljudi, da ne bude da ja pričam o onome što radim, ali konačno ja sam najbolje upoznat ono što se dešavalo definitivno, jer sam zadužen za te poslove. Od trenutka kako sam imenovan za direktora Kulturno-turističkog centra, to je 24. novembar prošle godine sam preuzeo dužnost, znači nepunih 10 meseci. Bilo je zaista, znači, od promocija knjiga, preko izložbi slika, preko sabora koji su se dešavali tokom leta, preko filmskih projekcija koje su jako dobro bile primljene, prihvaćene, znači od Marije de la Salute pa sve na ovamo, znači što je bilo od najaktuelnijih hitova, znači mi smo imali zaista među prvima, a razlikovali smo se u danima, ako je u Beogradu premijera nekog filma bila nedelju dana pre, mi smo je večeras imali, tako u tom smislu znači smo zaista aktuelni bili. E sad morao bi da podvučem da sve ono što se dešavalo odmah prošle godine u decembru mesecu, imali smo jednu izložbu slika koja je otvorena 16. decembra, inače je to bila izložba slika sa postavkom i temom Prvog svetskog rata, odnosno 100-godišnjice od Prvog svetskog rata, pa onda 29. decembra izložba slika jednog našeg autora koji je, da kažem, vezan prilično za Batočinu i za tu okolinu, s obzirom da se tu nalazi dosta rodbine. Onda u nastavku smo imali i, da kažem, dane 8. marta, odnosno dan žena je bio zabeležen kroz tri vezana dana, 8., 9. i 10. sa različitim dešavanjima i koncertom i promocijom knjiga. Moram to da naglasim, 8. mart je bio fenomenalan, zato što smo imali 8 slikarki. Dakle, 8 žena koje su došle i svoj, da kažem, neki možda najvažniji dan u godini su provele upravo u Kulturno-turističkom centru u Batočini. O tome može se razmišlja već i za narednu godinu kada se pravi program rada, jel tako? Da. Evo, rekli ste, bilo je dosta dešavanja tokom prethodnih 10 meseci od kada ste imenovani na funkciju direktora. Kakvi su planovi za dalje nakon dana kulture opštine Batočina do kraja godine? Ima li nekih planova, ozbiljnijih razmišljanja i događaja? Pa ima, evo znači oni se jednostavno nižu jedan za drugim, ja zaista želim da ispratim to sve,
gotovo da nema nečega što kažem ja ne mogu da stignem. Znači, kako znam i umem, ovom priliku moram da se zahvalim mojim saradnicima u Kulturno-turističkom centru, i oni ovo sve moraju da proprate i da iznesu čitav taj posao. To nije ni malo lako, odgovornost je velika. Za razliku od nekih stvari koje mogu da se urade i vremenski, znači da to potraje, mi sve što radimo, radimo faktički u realnom vremenu, kao i ovde na televiziji. Ovde ako se desi neka greška, ona je otišla u etar. Tako se to dešava i na živim programima gde mi radimo. Da naglasim tri sabora koja su, da kažem, aktuelna. Kad kažem aktuelna, Petrovdanski sabor koji je bio u Badnjevcu 12. jula je bio po 12. put, Svetog Iliju u Brzanu ste i vi propratili, bili ste prisutni 2. augusta, to je 23. put. Ono što sam ja uveo po prvi put je sabor u selu Prnjavor. To je bila velika Gospojina u pitanju. Ono što sam, da kažem, negde zacrtao da će ustati tri sad već sabora, za sledeće leto biti uvršten i sabor Sveta Ana, koji 7. augusta slave Žirovničani, i da kažem ostavim i lufta, što se kaže, šta ćemo još planirati u tom smislu. Podrazumeva se da sve ono što je vezano i za mlade, znači pričamo o pozorišnim predstavama, bit će i tog u planu. Gostovanje, pretpostavljam, drugih. Mi smo 15. juna imali ono pred početak kulturnog leta, imali smo gostovanje dramske sekcije Kulturnog centra Radoje Domanović iz Rače, i bili su sjajni. Oni su kod nas došli da odigraju predstavu, onda su otišli, mislim, u Staru Pazovu na takmičenje gde su osvojili visoko drugo mesto, ne držite me za reč, na tom takmičenju svih dramskih ansambala u celoj Srbiji. I imao sam posebnu čast da i njih ugostim, a kažem, u nizu svih tih dešavanja, gde je bio i koncert Evolution Benda, gde su bili horovi, jedno horsko veče, horovi iz Poljske i iz Bugarske, pogotovo moram da nahvalim, to je Deči hor Bugarskog nacionalnog radija, za nas, za mene lično velika čast da su bili u Batočini. Svakako, i ono što moram da vas pitam, evo, mi imamo kulturni centar u Palanci, da li ste možda razmišljali o saradnji ova dva kulturna centra, imamo dosta pozorišnih predstava, pa eto možda i da se razmišlja o nekim gostovanjima ili susretima, posetama. Eto, interesantno. Jeste. Evo juče jedna moja, da kažem, prijateljica sa kojom sam i studirao je rekla, a kad vidim sva ova dešavanja, zašto se ne povežeš sa mojim Prokupčanima, znači sa Prokupljem. Ja kažem, hoću, želim, samo još i vremenski da stignem. Znači, zaista sam raspoložen. Imamo, da kažem, užu saradnju sa najbližim opštinama, sa opštinom Lapovo, sa opštinom Rača, ali svi ostali, znači, su u tom smislu jako, jako dobrodošli sa bilo kakvim dobrim programom. Koliko žiteljima opštine Batočina prijaju ova kulturna dešavanja? Koliko su posjećena? Pa, ajde kažem, bilo, u svakom pogledu se kulturna dešavanja razvijaju kao jedna lepeza, gde morate da imate i onu umetnost kao zaista istinsku i pravu umetnost, koja je najmanje posećena, što je nažalost, do one masovne kulture, gde su sasvim sigurno ljudi najviše prisutni na koncertima. Eto, moram da izdvojim još jedno veče koje je bilo jako lepo posvećeno, a posvećeno deci. Naša plesna sekcija u KTC-u je napravila jedan jako lep događaj, takmičenje u modernom plesu, u uličnom plesu, i to se sve dešavalo 30. augusta. Jako, jako lepo videti kada dođu deca iz svih mesta. Bila su ne samo iz Batočini, Lapova, bili su iz Jagodine, Ćuprije, Paraćina, pa onda sa svim roditeljima koji normalno sve to moraju da prate i da proprate, tako da je bilo sjajno.
Kažem, to su sve manifestacije i dešavanja koja su više posećena. Ja moram da se trudim da i ona, da kažem, istinska prava umetnost bude više zastupljena i da se više i proprati od strane žitelja opštine Batočina. U svakom slučaju, ide nam jesen, ide zima, možda tada više imaju vremena žitelji vaše opštine dođu da posećaju kulturne dešavanje, pa eto možda da razmišljate malo više o nekim kulturnim događajima u samom kulturnom centru, u Narodnoj biblioteci, s obzirom da ste mi rekli da zapravo to dve jedine institucije kulture u opštini Batočina, je li tako? Jeste. Imate veliku podršku lokalne samouprave i opštine, je li tako? Jeste, znači zaista, nemam šta drugo kažem nego da opština Batočina i sam predsjednik opštine stoji iza toga da treba da se pokreće sve što god može da se uradi i sve što god može da se napravi, tako da s te strane imamo mi puno, da kažem, ulaganja i investicija koje treba da se dešavaju i u tom smislu da renoviramo malo zgradu kulturnog centra. To je planirano upravo sad u nekom narednom periodu, a u isto vreme, znači, ćemo planirati i da upotpunimo profesionalnu muzičku opremu koja je, da kažem, jednim dobrim delom već stvorena i zaokružena. Još nam neke stvari fale. Kažem, ima sluha za to, to je bitno, to je meni važno, jer ako ne bih imao tu vrstu pomoći i logistike, onda... Ali imate i energije da sve to uradite. To se podrazumeva, to mora da postoji. I još jedno ponovimo, dakle, večeras koncert grupe Divlji kesten, 21 sat na trgu, ukoliko bude kiše, tu je sala. Ulazimo u salu, da. Ili tako? Tako je. I 21. septembar, Svečana akademija, povodom dana opštine Batočina. Jeste, i sutra, znači, obavezno, znači, promocija knjiga u 12 i u 19 časova. Hvala vam najlepše za gostovanje u jutarnjem programu. Mi ćemo ispratiti ove događaje i gledaoci koji ne budu bili u prilici da budu ovih dana u Batočini to i pokazati. Hvala vam puno.